Скотт Боннет. Yellow. Paprika. Ljutine oko 350-400.000 skovila. Može biti i do pola miliona skovila ljutine. U pitanju je paprika poreklom iz Amerike. Debelozidna. Okruglog oblika. Jake strukture. Izuzetno rodna. Plodovi prisutni kao što možemo videti na ovoj grani od početka pa do kraja. Zameće je perfektno. Biljka je otporna na bolesti. Nije zahtevna po pitanju prihrane. I ljuta. I kao što rekao, debelozidni plodovi koji mogu da narastu i do veličine u prečniku 5 cm.